Ići, tada smo se bavili isključivo klasičnom muzikom, takmičili smo se i onda se usput rodila neka ideja uz neke nastupe na rektoratu univerziteta i to je tako nekako počelo, interesovanje je postalo veliko i eto nas. Thank you.
svega, pošto jel, želje su različite, ovaj, pa i od te popularne klasike sviramo i neku tango muziku, obrade popularne muzike, roka, popa, tako baš onako se trudimo da, ovaj, da bude nešto za svakoga. Što je koncert bio odlagan, ali drago nam je da je nešto konačno moglo ovako nešto da se održi uopšte na polju kulture, jer je muzika sada dosta, ovaj, da kažem, negde se drži po strani, tako da mi je drago da smo imali priliku da, da ponovo eto, krenemo baš ovde. Thank you.
Thank you.